Nažalost, znači ovaj projekat koji je trebao da bude završen za dva meseca, kod nas je takva situacija, izgleda u svemu tome kad se nešto radi, da jednostavno ne možemo da završimo ni na najbrži mogući način, ni na najkvalitetniji mogući način, tako da smo usled svega toga produžili negde više od godinu i po dana smo sređivali salu, napokon smo sredili znači sve to što je trebalo. Iskreno rečeno nisam najzadovoljniji nekim stvarima koje su urađene, ali što se tiče opreme, znači oprema je zaista vrhunska, postoji samo u našem bioskopu i postoji na Ušću u Beogradu, tako da kažem, znači što se te opreme tiče, što se bioskopa tiče, tu zaista smo dobili ono što smo i hteli. Naravno, sa veliko interesovanje vlada, mi smo za ovu projekciju podelili našim, da kažem, korisnicima, prijateljima, poslovnim partnerima te karte. Imaćemo još jednu projekciju u nedelju, to je takođe za, ne znam, između ostalog za moje radnike, radnike iz pozorišta i tako dalje, i posle prvomajskih praznika krećemo definitivno sa radom. Tako da će svi oni koji žele da pogledaju film i na kraju kraja posle dugo vremena da se vrate u bioskop i koji žele da pogledaju 3D filmu, imaće prilike posle prvomajskih praznika.